kao što znate, rođen sam u Čačku i ne želim da riblja čorba, da Čačak bude uskraćen za dobru svirku riblje čorbe. Tako da smo, zbog ove kiše koja pada napolje ovako bezdušno, pomerili da stupit ćemo sutra, ostaćemo spavamo u Čačku, da stupit ćemo sutra u 7 uveče i nastupit će naravno i Bajaga instruktori. Takođe, tako da će festival priča ipak biti odličan.